Pozdravljam sve. Evo, sljedeća moja mini lekcija. Otpevao sam sve što sam imao da otpevam, nikad nije kasno. To je to. Eto, znači ovako, bilo je pitanje, jedno od interesantnih pitanja da ja pričam o optimizmu. Sad, o optimizmu, ne znam kako je bilo formirano, ili šta je optimizam, ili kako biti optimističan, eto, tako je bilo formirano. Ja smatram da je to vrlo bitna tema da se malo barem razradi šta se podrazumeva pod optimizmom. Obično kako mi podrazumevamo optimizam, to je nasmejan, pozitivan čovjek, on je optimističan, on na sve gleda pozitivno i tako dalje, tako dalje. Ako mi idemo tim putem, tom, znači ovako definicijom optimizma, onda u ludnici imaš dosta optimista. Ti uđeš tamo i optimizam kako hoćeš. Od ujutro do uveče nasmejan, na sve i to gledaš. Normalno da to nije tako. Plus, ne smemo da mešamo optimizam sa glupošću i naivnošću. Sad, glupost, ipak je, ajde da kažem, to je svesna limitacija čoveka, bez uvrede koga god, tako je stvoren čovek. Naivnost, to je, naivnost. Naivan čovjek obično optimista, znate. Naivnost, ja bih rekao ovako, neki mali, blagi kompleks nedostatka ili poverenje prema njemu, ili poverenje u nekoga, i taj kompleks non stop radi, i taj naivan čovjek non stop, ne znajući možda u čoveku preko puta, traži potvrdu svoje naivnosti, što može da izgleda također optimistično. Ajde tako, posle take blage analize da se vratimo na nešto što ja gledam. Šta je u tom slučaju optimizam? Primjer, zajedno da ne izanaliziramo. Ide rat, mislim, figurativno. I onda ljudi su u downu. I onda jedan od njih kaže, ljudi moji, bit će bolje. Čovjek sa leve strane izgubio sina, čovjek sa desne strane, otkud ja znam, izgubio ženu, ovaj čovjek mora da migrira ne zna gde, ostavi svoj dom, ona je izgubio roditelje, a ovaj peti kaže, bit će bolje. Šta vi mislite, da li je to optimizam? I da li tog čovjeka mi možemo da smatramo kao optimističnog čovjeka? Ne gazi li taj čovjek sa svojim optimizmom po osetljivim, bolnim emocijama tih jadnih ljudi koji su izgubili svoje bližnje? Pa sad. Da, taj čovjek je optimista, ali realno moglo bi se reći budala. I kad bi ta budala optimistična u tom momentu, koja nije izgubila nikoga, bi izgubila nekoga, verujem da njegov optimizam nije bio toliko simpatično kratak. Nego bi bio promešan sa nekim dublim emocijama, gubitka. Znači, šta ja hoću da kažem? I optimizam mora da ima svoje vreme, svoje razloge i svoje razumevanje situacije. Inače, optimizam za sekund se pretvara u glupost i ti ispred sebe čoveka ne zoveš optimista, nego zoveš kreten. Znači, optimizam je forma pronalaženja nekog svetla kad ti treba da vidiš to svetlo, kad ti treba, a point u tome, da li treba realno čovjek da traži to svetlo? Ne uvek. Sad, jedna paralela. Da li imanje nade bi se zvalo optimizmom? Evo, ja se nadam da će sve biti u redu. Da li sam ja optimista? Idemo obrnutim putem. Uopšte ne verujem, siguran sam da sve će biti loše. Da li u tom slučaju sam pesimista?
E sad, da pogledamo koje od ove dvojice realno posjeduje osnov što za optimizam, što za pesimizam. I kad budemo kopali te ljude u tom fazonu, mi ćemo vidjeti niti jedan, niti drugi. Tu se priča o karakteru, načinu sagledavanja stvari, predispozicijama i navikama gledanja na stvar. Gde sama stvar ne da osnov niti jednom, niti drugom da se pozicioniraju. Znači, optimizam, takozvani, može da bude, nije ništa drugo, nego unutrašnji, simpatičan, sladunjav kompleks. Onda čovek koji non stop u optimizmu, realno bolestan čovek. I takvih ti imaš. Zato sam rekao, vraćamo se na početak i idemo u ludnicu, optimista kako hoćeš. I isto tako i pesimisti, koji unapred sa strahom da neće biti dobro, automatski prihvataju opciju da će biti loše. Mi smo sada iz jednog odeljenja u ludnici, smo se sad prebacili u drugo odeljenje ludnice. U ludnici ima mnogo odeljenja. A kako mi da se pozicioniramo tu? Kako biti optimista? Da bi čovjek bio optimista, prvo on treba da bude, sad će da zvuči realno, po mom mišljenju, realista. Šta znači realista? E sad, malo o realizmu. Nemam novca, to mi je sudbinski. To nije realizam. To je kretenizam. Zato što nisi ti ni čitao svoju knjigu, nisi ni pisao, niti tvoj deda pisao i čitao tu knjigu. Tako da prihvatanje trenutne situacije samo zato što takva je kao standard, kao u fazonu, pa i sutra će biti tako. To je već automatski forma debilizma, ja bih tako rekao. Zato što tako obično prihvataju i oni koji su u blagu i oni koji nisu. Onaj koji je u trubi već se priprema za sutrašnju trubu i smatra to za realnost. Sad zašto? Pa danas je bilo tako, pa juče je bilo tako, pa prekjuče je bilo tako. Po toj nekoj logiki tog čovjeka i sutra će biti tako. Da, ako budeš tako razmišljao, ima tako i da bude. Optimista, čovjek u blagu, na primjer, kome sve ide, pun novaca, pun uspjeha i tako dalje. Takvih ljudi, na primjer, verujem, ne znam da li vi znate, ja poznajem njih. On je automatski apsolutno sigurno da sve što je urađeno, postignuto, zahvaljujući njihovim mogućnostima, njihovoj pameti. I kad dođe dan, nešto se prevrne i raspadne se ta struktura ili kuća od karata, oni padaju duboku depresiju, ne razumijejući kako je to moguće kad sam ja toliko pametan. To je taj glupavi optimizam koji smatra realizam zato što je juče bilo super, prekjuče bilo super, ima i sutra da bude super. I oni to smatraju za realizmom. Realizam je proba pravilnog sagledavanja šta se promenilo od juče do danas. To je realizam. Ti da pratiš promene, zato što svet non stop se modifikuje. Možda ti to ne vidiš, ali on se menja non stop. Malo se menja. I da bi ti bio realista, ti moraš da vidiš mikrodetalje, zato što od tih mikrodetalja zavisi svoj sutrašnji dan. Znači, realista nikad ne stoji na mestu. Non stop lagano se modifikuje u skladu sa promenama, da bi bio prisutan u sutrašnjem danu. Sad, kako biti optimista? Pita samo onaj koji je pesimista. Po toj logici. Da li sam ja optimista? Ne mogu da odgovorim. To ne znači da sam pesimista. Da li sam ja realista? Da, i to ezorealista. Koristim instrumente ezoterije da bi osjećao mikronske promene. Da bi bio tačno u svojoj poziciji u tačno vreme sutra, ako je to moguće. Da li bi se to smatralo optimizmom? Ne bih rekao. Ipak da bi ja bio optimista, onda u tom slučaju ja treba da koristim nadu. Bit će dobro.
bit će, ako ti budeš to uradio, onda će biti dobro. Ako ti ne budeš napravio te korake i uradio, ko zna kako će biti. Znači, evo, povodom optimizma. Sami birajte ko ste vi. Optimisti, pesimisti ili realiste. Rekao sam.